imam tvoje svila, svila, stanove, lokale, hotele, ja živim taj kriminal, imam ja, ja I ljudi, dobrodošli u novu epizodu i danas snimam gameplay, snimam Zulu. Ono što se desilo jučer za reakciju Matekovog videa, sve ste shvatili krivo, znači to je bila samo zezancija ispravljanja njegovog videa. Danas smo ja i on pričali i stvarno on je rekao kao Marne, nema veze, shvatio sam ja to, ja sam samo napisao samo koji ti je šubak bez veze. Tako da nemojte shvatiti krivo. Znači imam jednu temu danas, pošto znate, znači četvrtak da, sutra su maškare. Ja jako ne volim maškare. Ne volim ih, znači, jako, jako ih ne volim. Znači, naš razred odlučio, znači, ovo nisam ja odlučio, ovo je naš razred odlučio, da se obučemo u šišmiše. Znači, ne mogu vjerovat, ne mogu vjerovat. Ja sam rekao, će, ja budem nešto našao, ako se budem mogu maskirat, maskirat ću sako, ne, ne, i boli me briga. Znači, toliko glupo temu i, znači, jedino dobro kod tih maškara je što nema škole, to je, znači, odlično, nema škole i, ono, brate, ne moraš se brinit, hoće te danas pitat, hoće ti gledat zaću, dođeš malo, budeš tamo, ono, i, ali glupo je što su tako neku glupost izabrali da mi budemo, znači, stvarno, ne mogu vjerovat. Tako da... Moram se obojat u crno. Možda snimim vlog. Kako se budem... Kako mi to bude Robi radio. To jest, kako će me našminkat. Možda je napravim vlog, vidit ću. Znači, niš nije sigurno. Pišite mi što da snimam. Ja evo sad snimam Zulu i... Dobro će ispast gameplay. Nisam neki pro, ali... Da. Nema veze. Ja se vratim na temu. Bićemo šišmiši. Zašto ne onda Batman? Ne možeš biti neki šišmiš, ne znam, da napraviš neku dobar kostim. Nema šanse. Možeš samo obući u crno, obojati u crno i imat neki plašt ko krila. Toliko debilnu temu nađen, ne možeš vjerovati. I ljudi, evo, došao nam je Robi. Bog neočekivano. Znaš koja je tema? Kak je neočekivano, ja se dogovorio sam. A pa dobro, ja sam bio u sred snimanja. Pa briga me, za tebe. Dobro, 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 ajde. Dobro, I love you. Dobro, ajde, ti znaš koja je tema? Tema je maškare, jel tako? Jes, boga mi. O! Rekao sam da možda snimim vlog kak ćeš me ovaj našminkat. E, da, možda i to, pošto su sutra maškare i ne smo se dogovarali. Jer to nije puško. Ima je pištolj, pa u mystery box ti dobije, ajde pričaj. Okej ljudi, znači, pošto sutra su maškare, to vam je već ovaj šupak već rekao, sorry, ali stvarno. Dobro, ajde, ajde. Okej, znači, pošto su sutra maškare, oni su Batmani, šišmiši, ne znam šta god. Da, i ja ću ga šminkati u crno, da. Znači, ljudi, ja ne mogu vjerat. Zašto šišmiši, toliko stvari ima na ovom planetu i oni izabiju šišmiši. Ja se nadam, vi ne čujete ovaj klik. Pošto ja igram Zulu dok on to snima. Da. I stvarno mi se ne sviđa što su uzeli šišmiš i to mi se tak ne sviđa. Na šta se sljedeće godine? Šta? Kokoši. Sljedeće godine neću biti ovdje, sam osmi razred pametni. Ajoj da, fuck. Kak si se zajebao, a? Di su pičke imate? Znači, di smo stali tu, di su šišmiši, a? Okej, da šišmiši, ajmu! Ne sviđa mi se ideja. To je, brate. Ne sviđa mi da ćemo se morat... Ovaj... Znači, tema sama mi se... Znači, sve o maškarama mi se ne sviđa. Samo to što neću imat nastav mi se sviđa. Znači, niš mi se drugo ne sviđa. Znači, mi ćemo tamo nešto kao bez veze ić... Na pokazivanje. Ne želim da me iskreno ljudi vide. Ali ajde, šuti, shut the fuck up dok ja radim klip. Jasno. Ti možeš pričat. Ja mogu pričat, ja uvijek mogu pričat. Ti možeš pričat. Znači, to mi se tak ne sviđa. Prvo idemo tamo negdje, bogu iza nogu. Bam. I onda ćemo se tamo negdje pokazivat, bit će kuhano vino i krofne i... Ako mi budemo smjeli pit kuhani, ja se neću pit. Ne, pit ćemo kuhani čaj.
Ako bude kuhano vino, ja se neću ljutiti, ako smijem pit. Tako da ono. Ali to ovaj, znači glupost, rade gluposti. Bome. I na što nam je Veki rekao, to je naš razrednik. Rekao je kad dođemo da ćemo imat sad povijesti. Nema šanse, neću knjige ponijet, nema. Zašto? Nema. Pa, treba se častiti. A možda, možda je nas i sam zezo, a možda i nije. Ja ponijet knjige, ja ponijet knjige neću. Ma ko će još nosit knjige? Pa molim te. Znači knjige ne pada mi na pamet da nosim, tako da nema šanse. Di smo ja stavili? Ne znam, ja ne znam što da ja pričam, pošto ja sam tek došao ovdje i ja kao što čujete po meni, odnosno ja gostujem u ovom klipu, tako da ti da, držiš glavnu temu. Ja držim glavnu temu, znači ljudi, ako bude bilo vrijeme kod danas, danas pada kiša, pada je snijeg, pa, vrijeme je posrano. Ako bude bilo tako i sutra, ja ne znam šta ću, obuču se baš fino da mi ne bude hladno. Ako pokisnem, pa ima da ga tu, ima da cijelu školu tuži, majke mi. Tako? Da, baš. Bitno da smo mi kineski zmaj, ono, Bolje bit, šta ovo, gdje kikovat ćete van, moraš igrat. A nek ma kikuje, sve nam neću, ja ću za ovome tom bratu pravim. Gađaj. Pa bolje da smo se maskirali, ne znam šta. Da su zgrade rekli, ja bi se rado maskirao. Našao bi neku kartonsku kutiju obojao i to je to. A ne, šiš miši, brate, mili. Moram napraviti. E, jedino je dobra stvar, što ja može sutra i ne moram se ovaj maskirati. Jer ja ću nositi tog, šta, kak se to zove? Onog što zapalite, znate, uglavnom. Aha, da. I onda možda ni neću morat. Ali glupo mi je to. A nemoj, samo prigame. Ti se čuje, aj tišina sad. I glupo mi je. Šuti. Dobro. Da, ako ti se čuje ovaj klik. Ma brigame. I uglavnom to mi je tak glupo. Ne znam, će se moj razred uopće maskirat. Tak da ono. To mi je, znači glupo. Jebom. Glupo ljudi, glupo. Glupo. Pričaj za pre, ne. Ti nemoj pričat za pre. Ne, neću ništa reći. Ne. Niste ništa čuli. Niš. Uglavnom, ljudi, sutra je maškare. Ko voli nek izvoli, ko ne voli nek tuguje sa mnom. Šta pričaš ti? Pa nek tuguje sa mnom. Ko šta voli, brate? Ko voli maškare nek izvoli, nek ide baš me briga. Šta nek izvoli? Nisi shvatio. E, kad sam već ovdje htio bi vam reći da odete na tražilicu i odmah sada upišete Robizi, pretplatite se na kanal. Da, Robizi se pretplati na kanal, on ima dobre isto videe. Kancer ga nima imu njebati, ja mater. Još jedna tema u ovom klipu. Kancerogeni majmune, volimo te. Ti si. Ja sam inspiriran tobom. Koliko god da ti nas hejtaš u komentarima, braćala, ti nama daješ pregled, tak da. Radiš nam pregled, daješ nam komentare, možda si se i subo pa znaš kad mi izađe novi klip, ko zna, ali pa to meni uopće ne smeta. Da napiše i neki komentar ružan, tak me baš briga ljudi. Spol, žena. žena. Da upravo pravi Marinovom bratu account za YouTube, odnosno ne primimo kanal nego... Da može se subat na drugima na kanali i tako nešto. I spol sam mu stavio, žena, neka bude tako. Što mu smo šlati? Tako da... Okej, okay, korisničko ime. Kancerogeni, volimo te puno i dođi i komentiraj mi klip. Jer ja tebe volim. Koliko god ti meni psovao komentare, ja tebe volim. Matik je možda malo pretjerao s onim što je rekao da... Da će ga jebati u smrti te gluposti. Da, to malo on je pretjerao. To nije... I da, jesi već spomenuo. Onu reakciju na Matekov klip što je napravio Marin, uopće nije bila tema vrijeđanje i uopće ni u jednom dijelu njega nije vrijeđao, tako da... Stvarno ste sranje ljudi, ali stvarno. Da dobro, ja sam to već rekao. Nisam nikakvi hejt nabio, rekao sam kakve su to stvari. Sorry Matek, ali rekao si, znači stvarno si pričao gluposti, znači to su bile takve gluposti da ja ne mogu vjerovat. Kako se prezivaš sa? Matijas. Matija. Matijas. Matijas. E, to je to. E, pa ti ćeš biti Matijas.
godinu dana mi prijatelj, ne znam kak se prezivam, Čović. A kaj ima, pošuti, prvi tjedan dana sam te zvao Martin. Tišina. Pa prvi tjedan dana nisi bio... Kad sam te upoznao. Pa dobro, a da jebo, kad sam išao na igralište pa si mi stvarno zvao Martin. Može. Znači stvarno ovaj, pogriješili ste, stvarno ono, nije bio hejt nikaki, sam ono, običnu reakciju radio na klip, tako da, tako, ako ste to shvatili nekim vrijeđanjem, onda šta bi sad...